naroda kaže, nemoj mi ti mene, ako jednu, ja tu litru neću se okan dok je ne... I bolje mi nemoj. Pa dobro, svako zna sebe. Ja dok sam pio, sam se samo jednu napio. Nikad više, nisam kad bio mahuran ništa. Ozbiljno, pa što, samo jednom? Samo jednom, jel da samo to nam je rivo, i uvijek na istom i ovdje. Dobro je. Nemojte da vas plašim, ovo nije polarna medvjedica, ovo je samo Dijana. Dijana. Hazi. Drago mi je mnogo, hazi me. Hajde, Bujrum, Hoće, kako ste? Dijana. Drago mi je, sakajte. Šta se ovo, ovo radi vesela mašina, jel? Jes, ovo je najveselija. Najveselija. I Boga mi je kaže, me Bujrum, gdje vola me vodine ovaj, šta ima ovdje, kakvi priča u Tuzli, kaže, pa ništa, pečemo rakiju, eto reko priče me Budine. Otkad ljudi moji jutros, kad ste počeli da pečete rakiju? Počeli u 7. U 7 jutros. Pa imali li već, su prve kapi kanule? Moram da vas kupam, jel raka? Jeste. Pa jel onako ošini odmah prva čašica? Jel... Možete i probati. Još neka, hvala. Jesam ja za pojesti popit, ali za rakiju nisam, hvala. Hvala. Mislim da ne bi znala šta pričam i ovako puno tamo griješi se. Je li ovo se ovaj mjesec čitav, je li tako radno što se tiče... Pa nije baš čitav, ali eto radim se, dobro. Pa koliko ste do sada ovaj dana pekli rakiju? Pa jel sve vama ili... 7-8 dana. 7-8. Je li za vas ili u subotu? Malo je komšija, malo je tako. Uglavnom radi vesela mašina. Bude li veselo? Pa bude. Bude? A sad nema društva? Pa nije nešto sad. Bude ovo rano. Rano je, jel da? 11 sati. Ja, 11 sati. A i petak poslije tamo kasnije. Kasnije će biti veselo. Pa ja uvijek dođem u krivi haman čas. E jes mi žao. Nema društvo se razbježalo, možda i što su čuli da će doći televizija pa većem da ih ne snimamo, ha? Je li im to smetalo? Pa nije, ovaj jedan dio tu na vrati izgleda malo i ovaj ode poručak i tako. I tako? Ja. Vi kažete pristavili ste jutro susjeda. Ja. Kako to ide? Prvo se naloži vatra. Šta se onda radi? Prvo se stavi kom u kazan. Aha. Pa onda se loži vatra, jer postavim vam gura. I to? Yes. Koliko to vremena treba da ona bude gotova? Pa dobro, ovo je malo više kazano, od 150 kila treba sat i pol. Sat i pol? Ja. Dobro, mi je mnogo. Ja. I sve tako, koliko tura dnevno napravite? Kako to napravim, po 10 minuta. Po 10? Po 10, kako. Koliko baci onda rakije? Koliko do... Pa sve zavisi kako koli, od presiva, šta je. Aha, zavisi od kvaliteta. Od kvaliteta. Koliko je najmanje, koliko najviše može? Pa joj, može, 24, 25 litara, 18, 17, 15, tako kako koli. Tako, a desili se da se ona prepeče? Pa desi se, jel da? Da se prepeče. Neko voli tako? Pa jo. A šta, je li tada jača? Kakva je tada? Pa jes, pa kako ti hoćeš da ostaviti, hoćeš 40, hoćeš 28, hoćeš 30, ima ljudi, neko hoće slabije, stariji ljudi hoće malo slabiju rakiju. Ovi hoće malo, koji su mlađi malo... Malo jače, da ih odmah nakon treće čašice da bridnu. Ma je. Joj, znam se ove karapeke. Vi rekao ste vaše ime, Hazime, tako, Hazime. Ovaj, čime se Hazime vi još bavite? Pa imam malo krava. Krave? Ja imam krave. Životinje znači, evo vidim traktor, tamo prikolica, drva neka, vrijedno se znači. Bome vrijedno. Vrijedan je ovdje narod u Gornjoj Tuzli. Evo ja kako sam upoznala me ljudi na sad, rekao to je to. Ima ih takvi. Kada će doći na red njegova rakija? Ili? Ja, lijepo.
Pa gdje će iduća sedmica? Iduća sedmica, možda bude još jedna priča, Milko, ha? Može. A sad ovo nije, ovo se samo okreće, jel? To je nešto modernizovano. Ne treba više sve ručno. Ne treba. I neće zagorjeti. Neće. A ovo si ovakve, jel tako? Mora da se pazi, da ne bude prejaka. Dobro, dok malo prokula bude malo jaka, onda kad ide rakija, ide slabija i dobro. A neće ovo da gore to ovako kad okreće, neće da gore. Je li ovo rakija od šljiva, šljivovica? Šljiva. Jel su ubacivali šećera malo? Pa ne znam, ovo mi je kupci, ne znam, ja ne pitam. Pa boga mi, kako su, kad šećeruša, boga mi nije dobra. Jel' ne? Zavisi kako to, neko baci, neko mali, neko više. A to znači vi ne vidite kada ja tu baciš, ubaci u kom, jel'? Ej, tako, pa ne znate ni šta kuhate. Ajoj, znam da je šljiva, jel' tako? To je sve. Jel' se i u jabuka na isti način peče rakija? Isto sve. Jel' joj treba duže da se peče ili kraće? Isto, isto sve. Sat i pol znači. Ja, isto i jabuka sve. I to je to. Čini mi se imaju neke od kruške, ne znam kako se to pravi. Ima je kruška, jabuka. I znam da je kruška ta malo cjenjenija od kruške rakija, da je ona malo i teže dobiti i dunjovača isto ima. Dunjovača, ma nisam ja dunjovača, dva, tri, kuć, peče, tako. I ona je malo skuplja ovaj naprijed. Jeste, ja sam čula da je baš dunjovača skupa. Znaju, kaže da traži 30 maraka za litar dunjovače. Ne znam, ja. Da. Ne znam. Što se tiče ove rakije, hoće li ove godine poskupiti s obzirom da je šljiva manje, da je voća uopšte manje rodilo, manje, nije toliko kvalitetno? Bilo je ugodno čudu voća. Bilo je? Ovdje znači ne fali? Ne fali. Hoće li ostati za cijene litar rakije? A voće, ja. Evo, našla sam. Sve sam vam pronašla, znači. Pitat će možda oni koji naravno konzumiraju ovo, koja je cijena, jel se to šta mijenjalo? Evo, kaže, hazi, nije. Nije, je li cene? 10 maraka? Evo, ostaje vam tako, nemojte da se sikirate. Ovamo što je brašno, što je sve poskupilo, to ništa. Neke nama rakija i sta cijena. A ja horilo gorilo budali, jel da? A pa urin! E, do duše, da ne koristimo mnogo sredstva za smirenje, jel tako? Neki potegnu čašicu. Tako. I dok je umjereno, to je i dobro. Aj, boja, neće se umjeti onako. Po polovke i zaspiš kuklada. Me Vladine, pa puno je palo polovke. Ma kakvi. Kad bi ja vama kazao koliko sam ja pio. Jeste. A šesta godina kako više ni premirico nisam. A džaba, kome je pečete onda? Pa i voze tu ima, svi ima ovoj. I nek se nađu u domaćinskoj kući, kažu svega ima, nema veze što ja to ne pijem. Pa normalno. Da. Pogotovo rudari ovi. Da. Ovaj. I on je bio rudar, ali u rudniku sol zaradio penziju. Ovaj, rudari, kad odem, ja sam bio u sindikatima, pa odem obiće ga, neki bolestan, šta ja znam. I ako odeš kod nekoga, a nisi popio rakije, da si mu jagnje iznio, on kaže, nije nas dotekao nikad. A ako znaš litru, ne mora biti mezeta. Uka, jel sam potrošio, litra je pukla, kaže. A znaju se zaustaviti na litri, imaju neki onako vlasti, jedna, pa druga, pa treća. A do namjere, neko, ona je, ta se jedna drugu vuče. Jel da? To je najteže je prekinut, volan me Vludine, pa otić kući na vrijeme, otić pribran kući. Nema, teško, tu je teško otić prav kući ako ne ide da sjedne. Bobe jarak ne gine, je li bilo i toga? Ne kažu se, drade, oj rakio, rako, ja te volim jako, ja ti mene rako polako, potop polako. Hajde me, mogu misli koliko vi ovako susrećete se s ovim slučajevima, dođu, one fino sjedi i zadnji tamo završe u Potočiću. Pa nisam, ne. Nije. Slabo. Nisam. Pa to znači, ne, ranije su ljudi više to pili. Bilo, malo sad kulturnija rada. Pa dobro je to. Pa je. Hajde neka i od nas neko hajde. Znači, umjereno se sad pili. Umjereno, ba, nema šta. Ja ne pamti da se ko napi. Ja sam vjerio što ove peče, to smjeđe normalno. Ma da nije preslaba, Hazu. Nije, dobro. Nemoj mi, jel ti ponižava tvoj rakiju? Ja. Šalim se, a naravno. Ja neću.
Ja mislim sad vi hoćete ono ž, reko da mi dokažete da nije preslava. Jeste roma najuđu, morali ste probati, kako? Pa probam malo samo da vidim, samo slušam kakva je, jel, pisala, šta je tu, tako i više ne probam. Ali nada? Nako u danu poslije za teko je... Koliko ja? Pa ne pretjera se, mora pa sam da pazit kada se... Pa mi u ovom Božu tvojom računa, su za gore skazano kad... A šta kad se svidi, hajde me, joj ispala je samo tako, kaže neka pit kako voda, a ne mogu sad više pit, moram raz. Šta tad? Ono, joj, jes mi žao što poče. Joj, slatki muka! A sad je ovaj sajom već i kaže uče rekorder u Zorčak malo kaj. Ja ako pustim gotovo što... Eee, ima i takvih, jel da? Znači, da neko ko... Ja. I nije on ovaj usamljen slučaj, ima zaista tako naroda, kaže nemoj mi ti meni ako jednu, ja tu litru neću se okan dok je ne... I bolje mi nemoj, pa dobro, svako zna sebe. Ja dok sam pio, sam se samo jednu napio. I nikad više, nisam kad bio mahuran ništa. Ozbiljno, pa što, samo jednom? Samo jednom, jel da, samo to namjerivo i uvijek na istom bolju. Nikad nisam znao kad je bit mahuran ništa. A vi nikad niste bili trijezni, mev konta. A radio posao nije trpi, evo ga. Evo, osvira, eto kuća, dok će smo kažu. U po noći još i puknu ruka, zna gdje je plaća. Ozbiljno! Ja i opet. Umevko, dragi! Koliko je vama onda bači moralo biti? Pa znao sam, eto ga, znao sam za 25 sata na balitvike. Nekad može biti balitvike. A nekad ne može. Nekad ne može. Bo mi ste bili troškali. Jeste, ali ti, ali evo on to kanio toga, kaže ne pije više, a neko ne može, neko ne može to, kažu ušu mi u krvi, ne duše kako bih ja to razumila, nisam ja oči, ali evo ja se. Znaš, s kojom pritom se ne slažem, draga Dijana? S kojom? Ako je neko pušio da. I prestao pušio. Kaže ko da nikad nisam zapalio. Da. Ako je neko pio, ali bio pravi pijana. Da. I kaže ko da nikad nisam. Laže, brate dragi, laže. A jel to fali? Šesta godina od 15. februara je nastala kako ja nisam kap. Ma ne primirso. Šesta godina. A isto, kažu kao bako za mirše, isto kada sam i jučer ostavio. Oni lažu, oni će, kada nikad nisam pušio. Nemoj, ba. Ne znam, cigara, nikad ne znam, nevko, ja sam... Bacio, možda odmah nekako ko se rati. Na poslu 4 noć bilo, i ovaj jedan remet i Ibro, ovaj, da mi je prestat, ja sam odmah cigare i bacio svoj i naš 4, nije niko krenuo da piće. I vjeriš, jesam je sanio, 3, samo mora biti tvrda. 5 razred osnovne škole počeo piće. Ja, ali ovaj, odavte kad sam bacio 3 mjeseca, jesam sanio više. I gotovo. I hvala Bogu, cigara je najgore. Opasan je jako, ali no se kako se ti kuku, kako ko. Ne mene ono kad povuče. Ma, ne. Lako se nauči da nije kako. E, tako je za svaki porok. Isto, lako se kažu nauči, ali kako ćeš ti bez. Cigaru, zapali jednu, dvije. Ja sam prestao pit bio, pa prošlo lijepio godinu. Pa rekao, nađe ono bezbolno, ja kažem ono bezalkoholno, ja više kad dođem u prodavnicu, rekao daj mi jedno bezbolno. Kaže, kod nas nema bezbolno, ona se sve bolno. Tivo, ono ima bezbolno. Da, naravno. I ono bezbolno, ali ono me bezbolno namuče, pa... Bezbolno je namuklo, znači. Namuče da ponovo krenem. Postalo je velim bolno onda. Onda je tek postalo bolno. Može, samo vi izmijete, kako znate da je okej? Pa, evo, kad bude kraj izmjeri, bude... 15 stepeni, sad prekli da vam tako. Hajde da vidimo. Ja pa onda ovom pretečem, tako mi ovom na patoku vadim. Ovo ostane patok je tu posle. Šta je patoka? Ovo slabija rakija, izvadimo rakiju i onda to bude slabija. Pazi, mene zanima, šta se desi s ovim kovom koji izađe iz vesele mašine, iz kazana? Pa imam tu, evo vidite, tu kladu, prazni, nju napunim, imam tam jednu ruku koju sam isto pod bagerom i tam nosim to mi prije sam neku ruku. Da ne bi zagađivo. Ja. Da, a ih znam, neki puštaju u potoke, bacaju pa svugdje. Pa eto, tako tu, eto, imam tam ruku, tam nosim,
Znači u svom naslom, to? U svom naslom, da. Super, nikom ne smeta. Je li dobra temperatura? Još malo. Još malo joj fali, nikako da ugajgulimo. Pit će do kraja priče, Haman. Za 42 i 3 izvadi, ono resto patoke, onda posle dolni u ukom i prepeče. Aha, to se radi. Da, ja, on ima ovde tabelu. Evo, imeo kane, sad je malo naložim. Aha, je samo dolje. Malo smo se zapričali, pa sam... Stala vata. Uuu, ne smije da stane, jel da Hazine? Ne mogu, Dijana. Ma ja sam kriva, ja zapričam. Ti si me zapričala. Jesam, bome jesam. Što jesi, kriva sam, evo, komšija. Ne zanjeli. Zapričali smo se, ali smo se našali više. Mislim da će se komšija nasmijat kad bude gledao. Jel da? Kako je mu priča, reče, tekla dok se moja rakija pekla? E, kakva je priča tekla? Rakija si zaboravila. A znaš šta se desilo lani, kad smo moju rakiju pekli? Došao ja tamo, bio jedan baš stari nos ovdje pred mojom kućom i skinuli one stare posne, a one sve prilivene onim prerađenim uljem. I što sam ja te posne složio ovdje i one su suhe, uljem podmazovane i tako. I ja pitam Hazma, reko Hazime, oće li valjati ova drva za rakije? Ko hoće je stupeš, one će gori. I on je ostao da prevuku komu ovdje i prevuku iz drva i sve. I naložio jedna vatra, druga vatra. Treća neće napako da gori. Taj ovo okuca ovaj dimljak, tam vam, kad dođe u mene u razred, vidite. A vidi se kad zalijepili dimljak o tim katranom, o tom smolom. Kad smo mi stali čisti, gori je izlazilo. Ovdje čitamo da ga... Ma učadnji kačara. Učadnji sve! Kačara, ma te učadnji! Ja sam mislio da su rekao dobra drva, ali suha je... A ono ulj, onaj kačar se premazala, to je... Ali eto, sad imamo lipovine, u nas je nešto lipovina, lipe suše, pa eto sad imamo lipovine. Kako gori lipovina? I najbolja da kada je, najbolja. Ja sam čula da je ošljive drvo dobro za kada. Nije. Nije, ma nije. Znači... Kadana nije ovako, samo za pekmeza. Aha, za pekmeza. Za pekmeza što jače drvo, a za kadana što slabije. Mora biti slabije da ne bi, znači, napravilo ovamo presbun. U nas smo dobili lipe, pa tako veće, pravi. U nas je kuga udavalo neke lipe, žer redom se poslušio, vidi, gledajte. Aha, i zato, znači, režete i sada i ovako koristite. Hajdime, kada ste nabavili veselu mašinu? Veselu mašinu, pa ima jedna tečina. 4 godine? 10 godina. A 10 godina? I od tad ona radi svake godine? Pa svake godine. Manje više, ha? Nekad manje, nekad više. Kako kad? Odakle vam sve donose ljudi, dakle, znači, ili samo komšilu? Ma evo, ja komšilu. Ma on je uslužan, on traktor upali i vi kažete Hazme dođi, on dođe po tovari i komi i drva i sve i nikakve brige nema. Svaka čast. Kada vidio da ste gdje u mene pokušen, kad budem na red, on će dođi gori po tovari ti moj odbrata komi, ovdje dovuče i mi samo ako hoćemo doći ovdje posjeđi sa njim, njegova sve briga. I valjda meze neko se ponese. Pa normalno. Pa mora to, nema to. Pa jel da Hazime? Doćete da vam storim, da vam storim, da vam spečem, da vam probam, pa dajte i da jedem. Pa ima ih ti, ne bi ni dobro. Ne možemo se tako družiti, mi smo da raja, jel da? Meni ako ne ponuđiš poje s popima, bježi tamo i nosi taj tvoj posao. Nećeš za radim, ali glavno, ali kod nas gostana, je glavno to. Lijepo, jel tako? Pojeti, popit, pokričat i to je tu nekako. Kako bi bilo? Ja. Eto, sad će se ko ona gospođa tam suši sirebe. Ovo je njegova gospođa. Sad ćemo mi do gospođe. Gospođa, ima li bujruma? Kaže, sušite sireve. Jel danas? Eto mene malo vama, mogu! Oj, ljudi dragi, koga ja... Ništa, ono je onda do gospođe, a vas sam puno, hajde se vas puno bilo. Ma nisam. Ma i pa njemu ne može biti ovdje dosadno. Ja volim kad neko ima da se priča, da stakle. Tako je, a evo, hajde mi da mi dođemo ponovo, eto, nismo vas puno bilo zurni, ne smeta.
tamo, mi snogu sve to. Pa možemo opet nekada... Pa došto. On je planirao, jedno sjelo, ja sam vama pričao, jedno sjelo on je planirao pa da vi vi dođete. Ti možete se dogovoriti, ja to i da ostavi on broj telefona. Ja volim sjela. Ja. Ja volim sjela, volim i kolega, jel da kolega, može. On će vas pozvati kad... Bude to sjelovanje, to ti moć meni priču. Može. Hajdi me, ništa, vidimo se mi onda drugi put. Hvala vam što ste pristali na pričicu. Zaista, onako, ispričali smo se, nasmijali smo se fino. Meni je baka bilo zabavno, nemojte šta zamjeriti. Ne, vidjela sam da možemo se šaliti, ne, šalili smo se. Svako malo nas u račun, Hvala vam puno, Boga, ne, bilo mi je drago. I ostan duživ, pravi radnički ruci. De, to su prave, ovo, šta je ovo zaradilo? Ništa, samo znatam lahat jezikom. Ne. Neko ovaj, neko jezikom, neko leđima i opet dobro ispađe. Upravo ste. E ništa, dragi naši, nadam se da ste uživali ovoj kratkoj, slatkoj pričici. Evo, ja idem dalje. Ovdje vidjeti da li želi Hazimova supruga priču, pa da možda onako oko sira gore čačkam, to već mogu da probam i da se žrtvujem za vas. Ovo, ovoliko nisam mogla, halalite mi. Svako dobro vam želim i najljepše pozdrave iz Gornje Tuzle.